Sada je pogrešio Ivan Bugarčić, na drugoj strani neoprezan je Stanojčić, koristi to Babić, početak koji možda mnogi nisu očekivali, 3-1 za kombinaciju Babić-Čoković, nastavlja da servira Babić. Đole, ove godine si odigrao toliko mečeva protiv Babića i Čokovića, kada je velika odlika u pitanju. Da, odigrali smo dosta mečeva, sa Babićem znam, on je iz Požarevca, on je poznajem samo veliko garištu i koji smo zajedni u Požarevcu. A Čoković je jedan dobar korektor, tako da ja mislim da treba sezone nastaviti karijeru i inostranstvo. Dobro, je dobar i mislim da namera da nastavi karijeru u Sloveniji ili neke druge zemlje. Rezultat je 3-3, servirao je Dejan Stanojčić. Čoković nije uspeo da ga izblokira Ivan Bugarčić, rezultat je 4-3. 4-3 za kombinaciju Babić-Čoković, servirat će